onda, kako možemo mi o tome pričat, veli ovaj koji, kako se zove ovaj Kutinjo što sudi, ovaj Ragbajac, neko me ime da znači. Kunja, Andres Kutinjo. Ajde, ja, za mene su to sve Kutinjo. Ovaj, blizu, ja. On, puni penal, mu Vardo sudi, ovom Vardo sudi ovaj Riva. I evo te sad gore. Pouhim. A nemojte se znači. Nemo sudio ga, ono rezistenciju Vardo sudi. Ako je na listi zabranjeni, u redu, nije, oni su iskoristili, pa neka i oni posle stave na listu zabranjeni. Možda je umori, ako oni se naprskaju, ono smrdi strašno, pa onda kad onaj igrač mu priđe protivnički, možda je to ovako... Mora biti razglašan. Prego dvojice, možda je to. Naravno, naravno.